Ovo je film da se snimi. Evo snimio sam te. Film? Da. Bićemo prvaci sveta. Evo. Ništa. S jednu ruku. Dobro, dobro. Više će kupuje ribnje. Evo je bez koske. Ništa, ti drži malo mene snimaj dok ja. Pritisnuli si da snimi ili ne? Jesam. Ali gledaj tamo bez koske. Ne. To izbriši. Sve gubiš. I to izbriši. I to izbriši. Dobro, dobro. Gas.